Poštovani prijatelji, poštovana porodico, poštovani šahisti, poštovaoci lika i dela Branislava Milanovića Rafa, dobro došli na sedmi po redu memorijalni turnir Branislav Milanović Rafa. Posebna čast mi je kao predsednik šahovskog kluba Jasenica da vam se danas obratim, da kažem naravno par reči zbog čega smo danas ovde. Pre 7 godina smo se dogovorili da, da tako kažem, ovaj turnir osnujemo pod nazivom Branislav Milanović Raf, da on postane tradicionalan i evo upravo u tom pravcu idemo i danas smo po sedmi put ovde. Branislav Milanović Raf, jedno veliko ime u politici, a posebno u privredi, čovek koji je voleo sport, koji je voleo šah, koji je na neki način u Evropi, a Boga mi i u svetu, proneo ime našeg šahovskog kluba, koji se tada u to vreme zvao Goša. Mnoge stvari, kad je Goša samo u pitanju, u tom privrednom delu, preko tih kontakata, je napravio nešto što je jako dobro, jako važno uopšte za našu opštinu i mi smo mu i danas zahvalni. Puno prijatelja je okupio oko sebe koji su pomagali ovaj šahovski klub koji se danas zove Jasenica i evo posle 10 godina smo uspeli ponovo da se vratimo u najelitnije društvo, u znači prvu ligu i nadamo se da ćemo u narednom periodu, u narednim godinama ponovo da možda i u Evropi pokažemo da ovaj klub uvijek je imao kvalitetne igrače i da na neki način pronesemo ime i naše Goše i naše opštine, odnosno da se vratimo na te stare staze. Kao što to običaj nalažu, naravno danas treba da pozdravimo i naše drage nam goste, pre svih predsednika Šahovskog saveza od Centralne Srbije, Selimira Manojlovića. Takođe bi i pozdravio naše prijatelje koji su ovih dana gosti u našoj opštini iz Rusije i puno smo zahvalni što se tako i dogodilo, a da budemo iskreni, jesmo planirali na ovaj dan da budu naši dragi gosti. Pozdravljam sve vas i na kraju zamolio bih predsednika, naravno pozdravljam igrače koji su napravili ovaj veliki uspeh, naše velemajstore, i pozvao bi predsednika Skupštine opštine Slavoljuba Đurića da otvori ovaj turnir. Pa evo, ja bih prvo da čestitam svim igračima i upravi kluba na ovim sjajnim rezultatima, što govori da smo, evo, u šahu, u toj drevnoj igri, krenuli jednim uzlaznim putem, a posebno što ovaj turnir nosi ime Branislava Milanovića Rafa, čoveka koji je spajao ljude i fizičkim mostovima i duhovnim mostovima i prvenstveno ono što je značajno, evo, ovih dana imamo goste i Solčenogorskog, predstavnike Solčenogorskog reona sa kojima smo uspostavili bratske odnose pre 3 godine ili drugim rečima, odnose je
gospodin Milanović Raf uspostavio mnogo ranije. Mi smo samo obnovili i krenuli tim putem. Ja sam pre nekoliko dana, obraćajući se našim lokalnim medijima, najavio dolazak naših gostiju i cilj posete Smederevskoj Palanci, gde se dogovaramo oko uspostavljanja nekih širih veza. Posle toga sam dobio veći broj poruka, otprilike sledeće sadržine. Na pravom ste putu, na Rafovom putu, i u šahu, i u sportu, i u privredi, pa neka je sa srećom. I ja mislim da idemo pravim putem i u to ime ovaj turnir proglašavamo otvorenim. Hvala. Dragi šahisti, prijatelji, poštovaoci dela i lika Branislava Milanovića Rafa, imam čast i zadovoljstvo, a i prijatnu dužnost da vas sve u ime Goša Holding Korporacije pozdravim, da vam želim sportski duh, puno uspeha i da se prijatno osjećate u našoj sredini. Hvala vam. Meni kao predsedniku Šahovskog saveza Centralne Srbije je zaista zadovoljstvo da u šahovski centar, kao što je Goša, uvek dođem i vrlo rado se odazovem mojim prijateljima koji, evo, rade to što rade u šahu. Ova prilika je, naravno, izuzetna. Ja lično osjećam jedan poseban, kako bih rekao, imam poseban osjećaj kad me pozovu da ovakvom prilikom dođem ovde i ja se mojim prijateljima ovde iz Palanke zahvaljujem, a posebno sada osjećam i tu činjenicu da su naši ruski prijatelji takođe ovde, a to je ovih dana posebno za nas važno. I mislim da ta sportska, ta privredna saradnja koja je uspostavljena i koja ovde živi, ja bih rekao, i dugo vremena, zaista je dobar primer. Ja sa tim osjećajem vam čestitam na ovakvim potezima, da tako kažem, i želim da i ova prilika bude iskorišćena za dalji razvoj i šaha i ovih, ja bih rekao, sportskih i međunarodnih aktivnosti. Hvala mnogo. Savić? Odobio Todorović. Četvrto kolo.